Lajkovcu je ovog vikenda održano veliko finale kupa i po drugi put su finalne utakmice u obe konkurencije odigrane u istom danu. Dame ovoga puta nisu imale prednost, u tom smislu da je njihova utakmica bila na redu nakon muške. Publika je već bila zagrejana kada su dame izašle na teren da se zagreju. Kako smo utvrdili da u muškoj ekipi ima određenih rituala pred svaku utakmicu, želeli smo da saznamo koji su to rituali kod igračica, a prvo što nam je zapalo za oko jeste da sve igračice Zvezde imaju istu žutu gumicu za kosu. Pa to je nešto novitet, to se lepo vidi. To što se gumice i minđuše slažu ima neke veze. Šta je što? Što se gumice i minđuše slažu, ali to mora tako? Pa naravno da mora, to je isto deo rituala pred utakmicu. Vidiš da svi imamo ove drečave gumice. Minđuše, šnalice, gumice, način na koji je vezana kosa, sve to pred utakmicu ima svoje. Pa prvo šnalice, jednim redom minđuše, jedne za utakmicu već 15 godina. Onda nemam pojma, kosa se pere pred utakmicu dan i tako. I svašta nešto. Dok neko brine o kosi, neko brine o padežima. Kakva praviš točka? Evo, zagrao se za utakmicu. Reci mi, kako ti ide srpski jezik? Pa mislim, vrlo dobro, samo malo padeže. Omešam ponekad, ali trudim se da naučim. Koji je tvoj ritual pred utakmicu? Šta obavezno radi? Pa iskreno ti kažem, ispatio sam sve te rituale iz vremena i iskustva i mislim da to svaki igrač mora da ispati jer opterećuje te pre utakmica. Iskreno ne možeš da se ti fokusiraš. Motivaciju pred utakmicu igračice ne dobijaju ni iz kakvih motivacionih govora, već isključivo iz muzike. Pošto ja sam DJ, uvek ja stavljam neku cecu, Steko Aleksić, Milicu Pavlović, tako to. To nas podiže stvarno, dobro. Dobrodošli, drugovi, na našu malu maskaradu. Ovde smo da bi nam bilo komodno, da bi se bilo. I onda, a noćas totalna dominacija, daj Bože. Da li zbog pesme ili zbog publike, odbojkašice Železničara su stvarno izdominirale i dobile ovu odlučujuću utakmicu rezultatom 3-0. Na našoj strani je večeras bilo iskustvo, malo smo stariji od ekipe Zvezde, iako je evidentan bio emotivni naboj sa jedne i sa druge strane. Uspele su da izdrže pritisak i pored nekog, ajde da kažem, napetog početka. Sve što smo se dogovarali u ovih 7 dana pred kup, zaista su sve uspele da ostvare. Imali smo i mi dosta grešaka, ali nas nisu koštale da možemo da dovedemo utakmicu pod znak pitanja. Čestitam ekipi, izuzetno sam ponosna na sve igrače. Hvala stručnom štabu, hvala upravi, hvala ovoj divnoj publici, videli ste i to je jedan od razloga što se igra u Lajkovcu, ali muško i žensko finale je bilo zaista sa ogromnom podrškom sa tribina, bez obzira koja je ekipa bila na terenu, tako da ne znam. Ovo je moj prvi trofej kao prvog trenera neke ekipe, tako da ima sigurno veliku težinu i uvek će imati. Dominacija! Totalno! Dominacija! Totalno! Dominacija! Presrećni smo, hvala publici, hvala svima koji su nas podržali što su došli u ovolikom broju. Mnogo nam ovo znači. Ja stvarno sam presrećena, ne mogu da verujem, stvarno bila je utakmica fenomenalna. Ja rekla sam, nismo imali pritisak da moramo da osvojimo, ali opet kad se organizuje kod vas, kad vam ukaže to poverenje u prvo klubu, onda vam stoji na glavi da ipak morate da se pokažete u najboljem svetlu i ja mislim da je ovo stvarno jedan poklon i zahvalnost za sve ljude koji su došli nas podržati i stvarno su nam bili vetar u leđa, definitivno. Jelena Stanimirović se na ovom turniru i tekako pokazala, igrom, a ne pesmom, iako sjajno peva, i dobila priznanje za najbolju igračicu turnira. Dobro, to je stvarno manje bitno, uvek je najbitnija ekipa i ekipna medalja, ali tako da mi prija, ne mogu da ne kažem da ne.
šta ćeš pevati večeras? Totalna dominacija opet. Evo, piše ovde sve, totalna dominacija. Slavi se večeras i to je to. Gde se slavi i kako se slavi? Slavit ćemo ovde kod nas, u Lajkovcu, pošto u nedelja je, pa nemamo gde drugi. Pre nego što su otišle da slave, predsednik izvršnog odbora Banke Poštanska štedionica Bojan Kekić je kapitenu železničara Ivani Lazarević predao pehar, a Ivan Knežević, generalni sekretar Odbojkaškog saveza Srbije i Zlatko Petrović, član Skupštine saveza, su igračicama predali zlatne medalje.